Dobrodošli u još jedan video JSC tutoriala. U današnjem tutorialu ćemo pričati kako da napravimo kopiju bilo kog ključa za manje od 2 minuta. Jako bitna stvar je da imate originalni ključ, jedan upaljač kojim ćemo izgoreti taj ključ kako bi on dobio jako crnu boju. Ako vam je i previše toplo da držite ključ u rukama, možete koristiti neke rukavice ili klešta. Stavite ključ sa strane, zatim uzmete deo lepljive trake, odnosno selotejpa, koji ćete prelepiti preko ključa. Jako je bitno da dobro pritisnete preko crnog dela. Vidite, imamo identičnu kopiju ključa na selotejp traci. Selotejp traku ćemo zatim zalepiti na konzervu, odnosno na poklopac konzerve. Zalepite tako da će biti uvek u sredini jer je najlakše tako da izvršimo sečenje. Polako budite smireni i sečite ovaj trag koji smo mi izvukli bukvalno od originalnog ključa. Nemojte da se isečete na metal i sve će proći kako treba. Vidite, ovo već liči na pravi ključ, a što je još lepša stvar, to je identična kopija originala. Kako bismo demonstrirali da ova metoda zapravo funkcioniše i vi ćete moći da uključate bilo koji katanac sa ovim ključem, naravno da je on odgovarajući za taj katanac, vidjet ćemo sada. Vidite, sa lakoćom se katanac odključao. A pritom, ovo nije pravi ključ, ovo je ključ koji smo mi napravili za manje od 2 minuta. Vidite, on funkcioniše. Što je najlepša stvar, neće se polomiti posle par otključavanja. Hvala vam što ste gledali i nadamo se da će vam ovaj klip pomoći barem malo. Šerujte ga sa vašim prijateljima kako bi i oni bili pametni kao vi. Do sljedećeg viđenja.